Moj gost danas je devojčica koja ima 13,5 godina, koja se zove Mirjana Anović, koja je došla iz Vršca, koja ima jako mnogo talenta, jako mnogo nagrada. Koliko ukupno nagrada? 7. Koju školu ideš? Idem u osnovnu, odnosno sada je srednja muzička škola Josif Marinković u Vršcu. I jednu i drugu školu? Da. I svuda si odlična? Skroz odličan učenik u obe škole. I sada sam đak generacije u osnovnoj muzičkoj školi. Šta je ono što ti želiš u životu? Kada ti neko pitao, na primjer, šta je ono što bi ti želela? To što bi ja voljela bi da sviram flautu, a i da studiram medicinu. To se meni jako dopalo dok sam bila dete. A šta ti se dopada, na primjer, u medicini? U medicini pa žela bi da bude hirurg. Hirurg? Da, ili farmaceut. Nešto od ta dva bi žela stvarno da bude. Jer se ne bi plašila da uđeš u operacionu salu? Ne, pošto sam gledala mnoge snimke i tako, uglavnom gledam to što mi se dopada i to bi žela da radim, što mi se sviđa. A što se tiče muzike? Što se tiče muzike i to bi vrlo rado želi da upišem i akademiju, da završim srednju školu i da jednog dana radim i da sviram. Da radiš i da sviraš? Da. Tvoja profesorka je isto mlada? Da. Koja te prati na klaviru? Da. Danijela Vučković? Da. Ona je došla danas sa tobom? Da. A ovu flautu koju imaš, je ona tvoja? Ova flauta mi je dala muzička škola, odnosno pozajmila, pošto ja nemam svoju flautu, a ona zadovoljava mogućnosti koje ja treba da imam pri sviranju. Mada meni treba još malo bolja flauta. Bolja flauta? Zbog daljeg školovanja, kako bi mogla da završi. Kakva bi ti flauta trebala? Opiši mi kako bi želela da imaš, pošto ja bi voljela da ti dobavimo, da ovaj program pokuša da ti nabavi flautu. Pa jedna prilično ovako ista flauta. Isto izgleda, jel da? Da, isto izgleda, samo što je možda malo bolja, za nijansu bolja od ove, koja bi mi pomogla pri daljem školovanju. Kao devojčica od 13,5 godina, ti izlaziš negde u Vršcu? Šta radiš sa svojim drugaricama? Jer ako si odlična i u jednoj i u drugoj školi i sviraš flautu, imaš ušte vremena? Imam vremena, uvek se nađe vremena mnogo. Evo sad je Vršački Vinac, svako večer malo te ne izlazim sa društvom. Je li tamo lepo? Jeste, prelepo je. Jesi im rekla da te gledaju danas u televiziji? Jeste. I šta su rekli? Da hoće? Hoće, naravno. Šta će da nam odsviraš? Sviraću ariju Orfeja i Euridiku iz opere Gluck je napisao. Zašto nismo rekli koje si sve nagrade dobila? Da si na velikom broju takmičenja uvijek bila prva. Imam 6 prvih nagrada i jednu drugu. To se desilo ove godine, drugu nagradu sam osvojila na festivalu u Ubu. A ove ostale nagrade od druge godine niže. Imam 2 laureata. Jedna je bila u Valjevu, a jedna je ove godine u Beogradu pred međunarodnim žirijem. Jesi ponosna? Jesam, naravno. Šta ćeš nam odsvirati? Gluck ariju iz opere. Je to lepo? Jeste. Ajde, da te čujem. Mnogo ti hvala što si došla. Stvarno ti hvala.
Mirjana, izvoli. Ja, hvala. Hvala tebi što si došla i pokušat ću iz sve snage da ti nabavimo flautu. Hvala. Sigurno nas gledaju neki ljudi, imaš puno talenta i hvala ti puno što si došla. Hvala.